Ja sam Dejan Najdanović, zvani Najdan, a ovo je moja dogma. Prvo mi apsolutno padne točak, njegova faca, lik i delo kompletno, zatim Crna dama, Dire, Blues, sve one stvari koje su napravile jednu revoluciju u to vreme, uopšte mislim na kreiranje nekog muzičkog ukusa, kriterijuma zapravo, a pogotovo što su oni, kao i ja, bend i muzičari iz provincije, koji su i tad imali onaj problem sa prestonicama, onim iz te zemlje stare, Beogradom, Zagrebom, Sarajevom i tako dalje, gde se stalo formirala neka scena koja baš nije voljno prihvatala te neke bendove i ne znam, priče, pogotovo kad su bili svesni da je to mnogo nešto vredno i nešto što oni ne umeju, ja bar tako mislim da urade. I onda je teži put doći do toga i zato je meni Smak uvek bio ono, nekako i smak sa anonimnosti, sa nekih stvari koje, za koje se svi, mi nekako, koje mi poželimo kad počnemo se bavimo tim poslom, koji je definitivno jedna vrsta umetnosti. I posvećenosti zapravo, čak i taj život nas koji mi vodimo, je zapravo jedna vrsta umetnosti. Ja sam radio u pizzeriji, pravio sam pice. To je živa istina. I imao sam svoj lokalni bend. Mi smo svirali na Zaječarskoj gitarijadi, ušli smo u finale i dobili smo nekoliko sati u studiju Radio Beograda. Mislim, nekoliko sati, to je bilo zapravo ono kao ajde da, kao nagrada pa pesmu, dve, pola pesme snimite. Tako je neko vreme bilo. Međutim, mi smo ipak snimili album. Snimali smo ga opet ovde u Beogradu. Jedno zanimljivo iskustvo, naravno, za mene, ali taj album nije... Falio je marketing, falio je, to vreme je bilo ono, ekspanzija turbofolka, ne znam, svega i svačega, sankcija i raznih tih nekih stvari. I moj prijatelj zapravo, Zoran Radosavljević Čupa, i držao je kultno mesto u gradu koji se zvao Rock Club 69. Gde smo mi svi maltene počeli iz te generacije ratne da se bavimo nekom muzikom i da malo svet izgleda bolje i lepše od onoga što je u tom trenutku bio. On je našao telefon, ja sam bio kod tadašnje devojke, sadašnje moje supruge. On me tu pronašao i kao, pričao sam ja točku o tebi da ti si mali, podsjećaš na Topića, ovo ono. Pa da te čuje, znaš, traži pevača. Ja kao, otkud ja, znaš. Ajde kao, nemoj da zezaš, kao idemo, znaš. I ja ništa, pođemo. Sve vreme tog putovanja išli smo autobusom. I on meni pričao priče, pošto su obojica rođeni Čačani. Čupa je bio rođen u Čačku i Točak je Čačanin. O, ne znam, Dečaci sa Morave, ne znam, Best grupa, ova ona, Trule, Višnje, Zrele, ne znam kako su se sve zvali. Ja sam, čovječe, imao takvu tremu, jer za mene je iskreno Točak bio ikona. Nešto što sa strahopoštovanjem gledam zapravo u to. Kad sam se ja pojavio, bilo je tu još nekih momaka koji su čekali na audiciju. Došao red, između ostalog, i na mene. Ja sam rekao da ja ne mogu pevam bez gitare, s navikom da sviram, ja pevam. On Točak, evo ti gitara, kao, sviraj. Otpeo sam jednu pesmu njegovu i ajde da ga začinim sa Dadom Topićem. Međutim, to za malo da spadne mi smaka. Jer oni zapravo su tu pesmu koju sam ja otpeo, oni najviše mrze tu pesmu, da li znaš da te volim. Ja sam to posle saznao kao, gde kaže nađe onu pesmu? Ali dobro. Poenta je priče da je ostalo još trojica, četvorica da čekaju na tu audiciju. Točak je rekao, gotovo, kao, odluka je pala, ideš ti kao kod mene i da ti pustim pesme, novi materijal, treba se snima za mesec dana. I to je tako nekako krenulo, ja sam ostao i nisam se narednih 6-7 meseci vraćao iz Beograda. Tako da se to mnogo lepo uspomene vezano za mene i brzo je i snimljen album. To je zapravo, eto, krenuo je moj život uopšteno, eto, tako tom pričam. On je uglavnom vezan za neku tu scenu koja je zapravo američka rock scena. On je još kao, maltene, osnovac treći, četvrti osnovne
je već slušao Slayer, Megadeth i takve grupe, što je meni stvarno bilo nezamislivo, ali nisam nekako hteo da mu smetam. Uvek sam mu pričao da bi trebalo da malo čuje Hendrixa, Steve Ray Vaughana, malo B.B. Kinga i tako neke tvorce zapravo svega onog posle čega je nastao i hard rock i heavy metal i ne znam, sve ostale muzike sa onim grupama i podgrupama, milion, ti više i ne znaš, ja sviram ovo, ja sviram ono, misli, znaš, nema ono kao sviram rock i to je to. Definitivno mlađe generacije mnogo toga poznaju i prate zapravo jer im je to vreme normalno. Meni ovo nije normalno i onda ja moram da imam nekog, kako da kažem, instruktora ili nešto što će da me malo skrene, ali naravno hvala što postoje zapravo ti klinci. I želim im sve najbolje, svi koji sviraju, koji su onako uporni i imaju žara i nade i optimizma, ja samo mogu da dam podršku i sve ostalo uz podršku što god traže od mene. To je možda priča o tim putovanjima, znači svi imamo neki svoj put. Ja mislim da smo mi bili i dalje smo na tom muzičkom putu koji zapravo ima sigurno onaj jedan glavni i milion onih koji se dešavaju tako što se uključuješ se na glavni put ili se isključuješ sa glavnog puta. Smak i dalje na tom muzičkom putu. A taj muzički put definitivno vodi u ono nešto što je nezaborav i nešto što je ona jedna mala čestica u celom ovom, ajde da ga nazovem, našem svemiru. Svačijem svemiru, nemam pojma. I to je ta besmrtnost koja zapravo pravi da ljudi čak kojih nema su zapravo živi. Možda malo izgleda grubo kad to kažem, ali ja to nisam imao puno prilike ovaj puta da kažem. Moj jeste stvarno ideal bio da se bavim muzikom i tako dalje, ali da postanem besmrtan pa onda mogu i da umrem. Sad, mislim da to mnogi mogu da razumeju. Smislili smo, Tesla je izumeo struju i mnoge stvari koje treba da koriste čovečanstvu, ali su neki drugi videli nešto drugo pa je koriste zapravo protiv čovečanstva. Tako i ta tehnologija zapravo ima tog smisla samo do onde dok je ta ideja živa. Da, zapravo ono što ja mogu da proizvedem svojim glasom i sa 10 prstiju koje imam, tehnologija treba pomogne samo da se taj zapis da ostane kao jedan trag u vremenu. A to vreme koje nas non stop tera da žurimo, jurimo i non stop nam curi, zapravo tera da se non stop nešto drugačije dešava i da se drugačije sluša. Mislim da ono što je dobro ostaje dobro, ono što je loše bit će uvek loše. Ja da ne bih sad ušao u neki stari, da kažem, prapotopski studio koji najviše volim i ja sam imao iskustva snimanja na traci, snimam sad sam u sobi i mogu da glumim kao Duška Duguška, sviram i bubanj i bas, gitaru i sve živo pevam. Međutim, pravo snimanje kad dođe, onda se to uradi onako kako treba i tehnologija samo to, ona i ne došminka, nego prosto napravi ono što se tiče ovog vremena. Eto, to je to. Vidim kao bendove koji postoje i sviraju i oni koji postoje, a ne sviraju. Eto. Moja dogma je bezuslovna i apsolutna ljubav. To je zapravo ljubav prema stvarima koje i bićima i nebesima koje zapravo svi mislim da osjećamo, ali neko to ume da osjeća, a neko ne. Ta bezuslovnost nije fanatizam to bi tako zapravo zvučalo, ono, bezuslovno, ne znam, do, ne znam, ludilo ono. Nije to ludilo, to je zapravo nešto iskreno. Jer ta iskrenost, na kraju krajeva, bez obzira na okolnosti i vreme, uvek pobeđuje. Znači, prvo, apsolutna ljubav, bezuslovna, znači, volim sve, ali kad me natrate, mogu i da vas mrzim. Čujem malo pre priču kad je Dogma počela, napravila svoje prvo pivo. Ja sam možda u to neko vreme zapravo prvu svirku imao zapravo ovdje kod vas. Prva stvar, pre nego što sam se i namestio s ovim kolegama, ja sam prvo popio pivo. I popio sam onu crnu kravu, što ja uvijek napravim lapsus, kažem crno mače, a meni nije crno mače, crna krava. Ali dobro, aj sad, meni možda se oprosti ili ja ne znam šta je jutro zbila. Probao sam ja sigurno bar još jedno 6 ili 7 vrsti piva, ali vi imate toliko. Da, ja sam rekao, ja moram da odredim jedno par meseci, ali onda to znači da ne puštate odavde iz Dogme, da ja svako testiram.
omiljeno mi je ono sad, pošto sam ga i relativno skoro ono, imao priliku da probam taj ayahuasca. To je nešto kao trenutno jer, opet, nadovezak se na ono od malo pre, nisam još imao prilike baš sve da probam. To je ono kad imaš omiljenog pisca, meni je Ivo Andrić omiljen pisac, ali, ne, ali nisam pročitao sve što je napisao. Tako isto mislim da ova savrana dela Dogme ima vremena, ja bih zato i želeo da vi to, odnosno, ja bih vam poželeo mnogo, mnogo, mnogo uspeha u daljem životu i radu, što bi rekli, a lepo je to rečeno, jer stvarno nekako, ja to iskreno mislim, jer na tim osnovama, znači, ja bih imao prilike da probam sve ono što vi već imate i što ćete tek imati. Tako dalje. A i mogu da se hvalim, prosto jednostavno, ja volim da se hvalim da poznajem nekog ko je uspešan i ko je zapravo iz ničega napravio nešto, znači svojim intelektom, svojom sposobnošću i svojom hrabrošću. Jer ovo je zemlja koja zapravo traži takve ljude, ne, ono, lako je meni, vrate, da ne znam šta uradim pa da imam nešto i da se s time nešto, ali to nije za ponos. Ovo jeste i zato vam želim sve najbolje, ono, od srca.